Recite nam, Jelena, najpre, koliko je značajno za Kopaonik i ceo ovaj kraj taj dolazak Big Snow festivala na Kopaonika? Potrebno je da naglasimo odmah na početku i da je to u organizaciji Exit Teama, koji organizuje jedan od najvećih i najboljih festivala u jugoistočnoj Evropi. Jeste, smatramo da je veliki značaj što MK Resort i Exit Team po prvi put organizuju jedan muzički zimski festival, kako ga sad već popularno zovu Zimski Exit. To je Big Snow Cop festival koji će se održati od 19. do 25. odnosno 6. marta na Kopaoniku. Koji su sve učesnici potvrdili svoj dolazak na Kopaonik i kakav se program očekuje tokom tih nekoliko dana festivala? Koncipirali smo festival tako da će postojati i dnevna i noćna dešavanja, odnosno i dnevni i noćni stage-evi, pa će samim tim dosta izvođača i domaćih i stranih nastupati i na dnevnim i na noćnim stage-evima. Ja ću sada izdvojiti samo neke od najvećih imena, da ih ne bi sve nabrajali, toliko nemamo vremena. To su recimo domaći Rambo Amadeus, Iceburn, Deca loših muzičara, Vroom, Darkwood Dub, Disciplina Kičme, a od stranih izvođača tu su recimo Freestylers i Basement Jacks, tu je Miss Dynamite, tu je DJ Fresh i još mnogi izvođači koje će publika imati priliku da čuje ako dođe na Big Snow Cop festival. Čuli smo da je dakle programski sadržaj jako kvalitetan i bogat imenima dobrih poznatih sastava. To obećava dobru muziku, ali kako ste koncipirali taj tehnički deo festivala? Gde će biti postavljeni stage-evi, na koji način će publika i u koje vreme moći da uživa u dobroj muzici? Evo ovako, detaljan line-up, svi zainteresovani slušalci mogu da pogledaju na festivalu, na festivalskom sajtu, znači bigsnow.rs, a isto tako na Facebooku mogu da to pronađu na stranici MK Resorta ili stranici Big Snow festivala. Ja ukratko mogu da kažem da će se noćni program odvijati u kongresnoj sali našeg hotela Anđela i u sportskoj sali hotela Grand, a dnevne žurke će se odvijati u poznatim lokalima koji će biti pretvoreni u stage-eve na planini. Da li će biti nekakvih programskih sadržaja na otvorenom, možda negde na nekoj stazi? Biće, naravno, to je taj sportski deo koji smo pripremili za sve naše posetioce. Tu će biti sportskih, zimskih i snežnih takmičenja, a pored toga tu postoji i modni deo, dva dana gde će se održavati modne revije u Garden, u hotelu Grand. Muzički zimski festival će, zahvaljujući mnogim poznatim imenima koje dolaze da učestvuju na njemu, privući veliki broj posetilaca iz Raške, Novog Pazara, Kraljeva i okoline, dakle one ljude koji su usko vezani geografski za Kopaonik. Šta je sa posetilacima sa strane? Znamo da je MK Mountain Resort jako rano izašao sa ponudom za zimski muzički festival sa aranžmanima. Kako ste prošli kada je prodaja tih aranžmana u pitanju? Jeste li popunjeni? Imali još uvek mesta? Standardni konaci su popunjeni. Ostalo je još malo mesta u deluxe konacima, hotelu Anđela i Grandu. Tako da pozivam sve zainteresovane da se što pre jave. Cene su bile veoma promo. I još uvek su, pa se tako u paketu gde se nalazi karta za festival, ski pas i smeštaj, može se paket uzeti od 80 eura pa naviše, što smatramo da su veoma primamljive cene i očekujemo dosta posetioca, očekujemo potpuno pune kapacitete, negde oko 5000 ljudi za vreme festivala na Kopaoniku.
To je jako uspešna prodaja. Da li se ona odnosi samo na domaće tržište ili vam i ovog puta dolaze gosti iz inostranstva? I ovog puta nam dolaze gosti iz inostranstva, pretežno su to gosti iz regiona. Jako nam je drago što su se Kopaonik kao planina ispromovisao posebno kroz ovaj festival, pa tako imamo najave od nekih izvođača da će sigurno doći par dana ranije ili će ostati par dana posle svojih nastupa da bi se skijali ili vozili snowboard na Kopaoniku. Big Snow Kop Festival će definitivno obeležiti ovu zimsku sezonu kao jedna dobra inovacija u jeku priprema za taj festival, šta je trenutno aktualno na Kopaoniku i kakve vas vremenske prilike prate ovih dana, koliko su dobri uslovi za skijanje, kakvo je stanje na stazama i u skijalištima Srbije. Posle onih više od 5 uzastopno sunčanih dana koje su nas sve obradovali, ko se možda malo uplašio da snega neće biti, iako je to nemoguće, ali je do sada dovoljno napadao. Evo ja mogu da kažem da sneg je padao juče, padao je cijelu noć, a pada i trenutno na Kopaoniku, tako da ja onako u šali volim da kažem da ćemo imati pravi Big Snow festival.